predsjednik opštine Zemlje. Pa sve jedno, brate, možda bude predsjednik, ne znam. Možda sad veći. Mi smo svi ovde danas zato što je ovaj događaj danas i puštanje u Zemunu međunarodnog pristana za srpski turizam, za Zemun, za Beograd, za Srbiju jako važan. Bez obzira što se nalazimo u vreme kada u celoj Evropi putnički saobraćaj ne funkcioniše zbog toga što se dešava, odnosno desila se epidemija, to ne znači da mi ne treba da budemo spremni i ovo je jedan od razloga zašto smo se maksimalno potrudili sa izvođačem da ovo sve bude na vreme, dakle 5. juna je bio rok, 5. juna je sve završeno, ali ono što je važno, mi očekujemo dakle, da možda ne toliko ove godine, ali svakako da sledeće godine imamo ukupno dakle, najmanje 1500 i više kruzera koji će pristajati na teritoriji Republike Srbije. Zemun je nešto što danas otvaramo, što je važno, ali naravno da imamo i Kladovo i Golubac i Donji Milanovac, da će se raditi i Sremski Karlovci, da će se raditi Ram, da će se raditi Lepenski Vir. Dakle, mi smo zemlja koja se opredelila da i u ovom delu i u ovoj oblasti gradimo infrastrukturu zajedno sa, naravno, resornim ministarstvom koje je nadležno za oblast turizma. Ono što je za nas takođe vrlo značajno, to je da iz godine u godinu Beograd postaje i još neki drugi delovi Srbije zaista sve značajnije u oblasti turizma. Iz godine u godinu to se vidi po podacima, dakle vidi se po broju kruzera koji su povećavali svoj broj pristana u prethodnih nekoliko godina i naravno broju turista koji su došli u ovaj naš grad, ali i neke druge gradove Srbije. Prema tome mi ćemo kao ministarstvo raditi onaj naš deo, to je infrastruktura, ministarstvo turizma, je pomoglo najviše finansijski ovu investiciju, 1,5 miliona evra je ovo sve koštalo, najviše upravo je došlo sa razdela Ministarstva turizma. I njima se sviđa pristan, ali ono što je takođe važno, pošto sam ja ministarka saobraćaja, postoji jedan deo saobraćaja i transporta u koji se nije mnogo ulagalo prethodnih 20-30 godina, a to je vodni saobraćaj. Ali ja danas mogu da kažem da gotovo 350 miliona evra se ulaže samo u vodni saobraćaj. Ne samo u ovakve projekte, nego u čišćenje Dunava od starih ratnih brodova, u prevodnice Đerdap 1 i 2, u luke, u lučku infrastrukturu, sve ono što je važno da bi Srbija imala vodne koridore, isto onako važno kao i što ima drumske koridore i železničke koridore. Još jedan put hvala ljudima koji su sve ovo radili. Mislim da je tu Andreja potpuno u pravu. Kad radimo zajedno, onda je rezultat uvek takav da imate i kvalitet i vreme. Hvala.